Iskreno da vam kažem, ovo su jedni od najboljih turnira na svijetu do juniorske kategorije do 18 godina. Ja sa nepunih 13 već sam osvojila 3 turnira, nisam ni jedan single meč izgubila, 15 za redom i to je rekord postavljen. Niko nikad u Bosni i Hercegovini, ja ne vjerujem ni šire, da je takav rezultat napravio i iskreno veoma sam sretna što sam napravila ovaj rezultat i potrudila sam se, dala sam sve od sebe. I drago mi je što sam ovdje u Albaniji, u Tirani, da mogu da podignem taj pobjednički pehar. Mogu reći lakša pobjeda, ali jako dobar takmičar, jako dobra Grkinja, jedna od najboljih u njenoj državi. Tako da, iskreno, ja sam jako dobro odigrala i jako sam zadovoljna sa igrom danas.